I pozdrav svima ljudi, ono su na ovoj epizodi Hunter Gameplayu i danas ćemo da igramo draft FIFA naziv, ne znam kako se zove. Ako ne znate, izaći će jedan klip u... Mama, koji je danas dan? Jedan u petak, jedan u subotu, jedan u nedelju verovatno. U nedelju će jedan izaći i tako ćemo ići dalje. I ajmo da počnemo. Ne znam koji li glede. Toliko ćemo da sklepamo. Rejde sve zabili. Oh, like a boss. Money. Ibrahimović, ovdje sam moram dobiti. Nisam teo na njega da klikam, i tu sam moram dobiti. Ne 96. Mogu Belgijanca, a ne debilu, Igore. Mogu da ga sam i to je bolje. Tako će da bude. Nervira me zvuk mog telefona. Dobio sam Marcela. Ali pogrešnog Marcela. Ne znam koga da uzmemo. Titi. Tako da spavimo samo još golman, bolje da dobijemo i RB, Bellerin. Može. Bellerine, taman mogu lepo da uklopim. Vidite ovo. Sam to tu okrenem, zaokrenem, tako. Vidite. Bellerin lepo stoji sa mašlop. Lopez tu još stavimo i to je to, super. Iska na RV, ne. Da, u stvari. Uvijek se to je. Ovo je dobar draft. Ljudi, 187. 187 koja režba 90 pijun. I pade za 100%. Pogledaj ovo. A mi se lepo uklopilo. Ajmo menju. Evo ljudi, ovo ćemo nešto da radimo gluposti. I da ljudi da znate, ja znam da uradim jedan glitch u Clash Royale-u. Pa je jedan. Onda ću ovog. Menu, simulator draft, sada sim draft. I možda neće izlaziti više klipova, sačekajte ljudi, ja sad ovo igram iz dosade, gde ovo da stavim? Na? Tu? Vamo i ovu igricu malo da igram. Ova igrica. Ja, pa to je samo... Ja, pa znam ovu igricu. Mogu da dobijem molim vas 40, ovu igricu znam. 40 mogu da dobijem. Pum. Ne, uništit će mi zid. Ne, ovo je teško. Ne. Nećeš. Daj, brate, ne trebam ovo levo. Rekaj, moram da ih upgradeujem. Hoćeš da ti donesem neki kocik ili nešto? Ljudi, ajme i ovo malo da igram. Ode zidovi. Jeee.
Sve je otišlo u đavola. Vidi bog, ne mogu da ih unište. O, to imaš sreće. Što je još jedan robot? Daj bre, šta je s robotima? Odeše mi zidovi, odeše mi 25. Treba li 25 očigledno. Ajde, upgradeovat ću. 25. Skloni. Tako. Ajde. Dajte, još malo, preživjet ćemo. Ne znam više ni gdje da stavim šta. Vidi ovo, ako... Šta ako ovo, Igor? To je već na većem levelu. Ne, 50 treba da se upgradeuju. Ja sam glup čovek. Nisam vidio. Pum. Ovo kao je sad jače. Evo sada ovo igramo. Alo, baguje mi. Šta? Ok, ne. Eto ljudi, ovo igrice kraj. Ajmo sad igram. Ronaldinho. 6-0. Brati smo igru protiv ovog PSV. Ronaldo, bratva, sam 3-1 je. 3-2. Što me neće drugo? Evo se bar isplatim. Dobro. Ovo je bar veći flash, znači da će biti nešto dobro, ali nije uopšte dobro. Cause I'm home. Jo, ljudi, izvinite zbog toga, ali mama ne konta da ja snimam. Idemo tu ligu da sklapam. Jao, peče na suncu, mama, peče. Ja ne mogu da verujem. 74 Team of the Year karticu. 74. Alo, 74 karticu. Bolji ovaj čašak, kako se radi. Tošić, Tadić. Što je meni dosadno na plaži, da volim i da snimam. Da, ljudi, možda izaći ću u sljedeće 4 dana. Znači petak, subota, nedelja, ponedeljak, možda utorak i sredu jedva ću. Možda izađe, neću da govorim da neću da izađe. Neću. A možda će biti bez komentarija, samo ćemo sklapati tim. Tako da, sorry. Će bez komentarija, vjerojatno, ne znam šta da... Sada ja biram, evo ljudi, ja sam zatvorio oči i sam da klikne na... Malo lepo sam kliknuo. Sam na nešto kliknuo. Čekajte ljudi, zatvori oči i gore, tako. Vjerujte da mi ne vidim što uzim. Ne vidim što uzim. Poslije ću da vidim što sam uzim.
Mislim da imam predosjećaj da je nešto dobro na četvorci. Otvori se oči. Oj, tim neće imati veze s vas. Dali sam pištak kao riba. Da stilira, ne znam šta će mi. Ko da radi pištak? Tako čujete da je glupata da ne otplaćiš. Možda u nekoj epizodi budu Paula. Ako ne znate, ja na plaži na Wi-Fi. O, da. S ovim timom ćemo da igramo. I menadžer da zatvorim oči. A, neću ni zatvorim, evo, ne znam. Ja, tog samo sam. Ja gori draft u životu nisam vidio. Ljudi, opet igramo. Skoro mi ispod telefon. Hoće da me uništi. Kaže home. Ako da bi im copyright, nisam ja kriv i te pesma što mi je ušlo u glavu. Jao. Neću ni pobediti ovo. Gubit ću prvo i ne moram da igram. Trenutno. Fame rewards. Najgori pek u igrici sam dobio. Bronz pek je go bolji. Bronzani pek je bolji. Ja mogu se zato što... Zato što sam dobio silver, zato što sam dobio premium gold, je! Dobio sam mesar. Ljudi, ovdje ćemo da završimo klip i pozdrav!